Dobar dan, dragi moj narode, dragi ljudi, dragi čoveče, draga žena, drago devojče, drago momče, drago dete, drago divna šumo, divno drago sunce, divno draga moja ljubopanice. Koncerto. Gledate, gledat ćete. Slušat ćete, pratit ćete, čitat ćete. Rozi, zeleni ili zeleno-rozi koncert. Repertoar. Sa nastupom. Divan dan. Divan dan je svanu, sunce sija me. Divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam silno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Pa kaže, wonderful day, come to me, hey, sun shine on me. Wonderful bird, sing a song, wonderful flowers, smelling good, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Wonderful day, come to me, sun shine on me. Wonderful bird, sing a song, wonderful flowers, smelling good, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Thank you. Second song. All is good. All is good, all is good, all is good, all is good. Everything is fine, everything is nice, everything is nice, everything is fine. When is sunshine, when is raining, when is raining, when is sunshine, when is raining, when is sunshine, when is sunshine, when is raining. Flowers smelling good, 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 flowers smelling good. Pa kaže, sve je dobro, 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 i kad sunce sija, i kad kiša pada, i kad sije sunce, i kad pada kiša, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Hvala. Jednog dana neću biti sam, jednog dana neću biti sam, ti ćeš meni doći kao san. Ti ćeš meni doći kao san, volit ću te onda sad sa svim, volit ću te onda sad sa svim, jer to je u životu sve što želim, jer to je u životu sve što želim, ruke će mi biti vešti plam, tada ću ljubav da ti dam, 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 tada ću ljubav da ti dam. Željo moja jedina, sunce moje najveće, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja, želim tvoje ruke dve, želim tvoje oka dva, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne, brda, reke, doline, visije i nizije, obale su večne duge, obale su večne duge, brda, reke, brda, reke, visije. Čekaj me da čuti. Hvala, hvala za sve. Hvala za sve. Brda, reke, nizije, visije, ne. Brda, reke, doline, brda, reke, doline, visi, nizi, obale su večne duge, obale su večne duge. Hvala fanu, najverniji fanu. Kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pade noć, reče mi ispunit ću ti tri želje. Prvo zaželek da postanem slavan i da me svi vole.
drugo zaželak, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Treće zaželik da se pretvori u devojku crvene kose, idemo bude žena. Treće zaželik da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Mali je, ljudi moji, da li ste čitali da se jedan upitao sam? Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? I onda mu je neko šapnuo, a on se silno oduševio. I onda mu je neko rekao, a on se silno oradostio. Ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban. Svako je svetu potreban, svako je svetu potreban, svako je svetu potreban. Ja gradim sve pred sobom, preda mnom neću kuće, ja mogu kud god zaželim, moje misli su slobodne, ja mogu da pevam danju, ja mogu da pevam noću. Svi me pitaju zašto, svi me pitaju čemu. Ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom, uži u život svome, uži u život svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu dobro, dobro, uži u život svome, uži u život svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu divnom, divnom, uži u život svome. Uži u život svome. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. O, gospode, doveti ženu da zadovolji svoje potrebe i da crtam joj po telu sve su nade i nade se, sve su nade i nade se. O, gospode, daj snage da imam decu, dva decaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru zapamte. O, gospode, daj snage da imam decu, dva decaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru zapamte, da me po dobru zapamte, da me po dobru zapamte. You may call me bad eye, you may call me spring, you may call me head of hair, you may call me ring. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati prsten. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati zvono za promene na bolje sebe, zvono za promene na bolje sebe. Jednog dana pođem, da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. Jednog dana pođem, da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan. U mom lepom stanu sunce sije jače, u mom lepom stanu četvora dece vice. U mom lepom stanu sunce sije jače, u mom lepom stanu četvora dece vice. Hoć sama da nas voliš, hoć sama da nas zeliš, hoć sama da ti zeliš, nas da veseliš. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. Evo ljudi ću poći za sebe, evo ljudi ću poći za sebe. Reči mi klizen iz grlo podmazano, reči mi klizen iz grlo podmazano. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Car od brda, ja mislio sam da si ti. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Ali došao, što je došao sa mora, što je došao sa mora, koji beše tada mirno. I priče si samo divne pričao, a ja te nisam spavao. Jer reče da si sin čovečiji, život mi je otad mirni, mirni mi je život otad. A ti si ostao večito mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora.
Carat brda, carat gora, carat brda, carat gora, carat brda, carat gora. Kuća, the house. Ja sam u kući svojoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i to prolezo se vla. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i to prolezo se vla. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim vestom dozvaša. Radit ću samo najbolje, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim vestom dozvaše. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i to prognezo savila. Mantra. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Ljubav je oko nas. Ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, pa kaže. Love is around us, love is around us, love is around me, love is around you, love is around you, love is around me, love is around us. Love is around us. I am ready to change myself every day, every day, every day. On better way, on better way, on better way, and flower grew up. Hey! And flower grew up, and he smells so good, and he smells so good. Sprema sam, sprema sam, sprema sam. Menjati, menjati, menjati sebe, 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 na bolje, na bolje, na bolje. Svaki dan, svaki dan, svaki dan, i cvet raste, i cvet raste, i on divno miriše. I on divno miriše, i on divno miriše, i on divno miriše. Da li, da li me poznaješ, opet sam ti se vratio, dug sam put s neba morem plovio. Pustinju sam iza sebe ostavio, zvezde su me kad ti bi vodile, celi put su mi svetlile, da li da li me poznaješ, opet sam ti se vratio, dug sam put s neba morem plovio, pustinju sam iza sebe ostavio, zvezde su me kad ti bi vodile, celi put su mi svetlile, da li da li me poznaješ. Objasni mi početak, objasni mi početak, objasni mi početak, objasni mi sa teti, kako bi se reke teku, kako si nama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice, kako bi se reke teku, kako si nama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice. Can you do, can you do, can you do, miracle of peace, can you do, can you do, can you do, miracle of love, can you do, can you do, can you do, miracle of joy. Can you do, can you do, can you do, miracle of happy? Možeš li učiniti čudo od mira? Možeš li učiniti čudo ljubavi? Možeš li učiniti čudo radosti? Možeš li učiniti čudo sreće? Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, kreni, stani, opet kreni, kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u promene, kreni u bolje sebe. Može biti svak moćan i jak, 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 samo treba volje da se živi bolje, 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 istinu uvek pričati, ne nikada ne lagati, istinu uvek pričati, ne nikada ne lagati. I novitet noviteta. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak da da. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak da da. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak da da. Dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak da da. H.
Hvala vrlo, dragi narode, na čitanju, gledanju, praćenju i slušanju Roze Zelenog ili Zelenorozi koncerta. Hvala, vidimo se.